Zloupotreba prava na odsustvo zbog privremene sprečenosti za rad predstavlja povredu radne discipline i razlog za izricanje mere prestanka radnog odnosa. Zaposleni se upućuje na bolovanje kada iz određenih zdravstvenih razloga nije sposoban za rad. Cilj upućivanja jeste lečenje, odnosno osposobljavanje za rad uz obavezno pridržavanje uputstva lekara i pripisane terapije. Pitali smo sugrađane za njihovo mišljenje, da li se zloupotrebljava bolovanje. Moguće je, razumete. Pa ja sam ga zloupotrebljavao prvi dok sam radio u firmi. Tako da da, 100%. Mislim da da. Što se tiče meni, moje familije ne. To su toliko zašto su svi privatnici, kod njih nema toga. Ali ovako kako slušam po priči sve da. Ja mislim da se zloupotrebljava i uglavnom zloupotrebljavaju ljudi koji nisu radnici, znate, koji više radi kod sebe kući privatno nego u firmi, zloupotrebljavaju. Onaj koji radi kući malo mu je 30 dana. Uvijek je bilo, ja sam radio u firmi gdje znam kad dođe sezona rada, svi ti koji imaju kući da rade, oni uzimaju bolovanje. Zavisi sad nekom stvarno potrebno i da kažem, ajde, iskreno, a neko opet možda i koristi. Verovatno neko da, ali mislim da je to sve individualno, da to stvarno zavisi od osobe, mislim da nema nekih pravila. Mislim, ja to nikad nisam radila, ali verovatno da neko to nekad u nekoj situaciji možda uradi. Ja ne bih rekla da se zloupotrebljava, ja nemam takvo iskustvo sa, inače radim u knjigovodstvenoj agenciji, nisam imala takvo iskustvo. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je da će prema najavljenim izmenama zakona o zdravstvenom osiguranju lekari opšte prakse moći da odobravaju bolovanje u trajanju do 30 dana, a ne dve nedelje kako je prvobitno predloženo. Vi znate da nama 57. i 58. dan naglo se oporavi 91% onih koji uzmu bolovanje. Svi u isti dan se oporave. Ali stvarno verujete da je to moguće? I svi se pravite da ne znate o čemu reći. Ja ću vam sada pokazati nešto drugo. Doneli smo odluku i hvala gospođi Grujičić na razumevanju. Prihvatili smo deo kritika javnosti, što je važno. Saslušali smo ljude, saslušali tuđa, druga, stručna mišljenja i povećat ćemo to umjesto sa 15 dana, bit će 30 dana bez komisija koje su potrebni. I pri tome ne zaboravite da je gospođa Grujičić rekla, a to je sakriveno namerno, da se ništa od toga neće odnositi na onkološke bolesnike, na osobe sa invaliditetom, na trudnice i još jedna grupa za one koji su neposredno završili operacije. Ukoliko poslodavac posumnja u opravdanost razloga za odsustvovanje sa rada, ima mogućnost da nadležnom zdravstvenom organu podnese zahtev radi utvrđivanja zdravstvene sposobnosti zaposlenog. Ukoliko se utvrdi da je zaposleni zloupotrijebio pravo na odsustvo zbog privremene sprečenosti za rad, poslodavac može da mu otkaže ugovor o radu zbog nepoštovanja radne discipline.